Srpska napredna stranka danas je održala konferenciju za medije na kojoj je dala punu podršku politici Aleksandra Vučića u borbi za očuvanje nacionalnih interesa. Aleksandar Vučić zaista pokazuje izuzetno državničko držanje, jedan jak, odlučan, pre svega stav, pokazuje jednu odgovornost, dakle, koja za cilj ima da se ovi nacionalni interesi do kraja ispune. I ono što je nama posebno važno da istaknemo je da je on jedini predsednik Republike u istoriji našeg parlamentarizma koji podnosi izveštaje Narodnoj skupštini, koji odgovara na pitanja narodnih poslanika, koji obaveštava javnost i govori istinu narodu o tome šta se dešava i koji su izazovi pred našom državom. Međutim, juče smo imali priliku da vidimo kako izgleda kada neko želi da uradi sve suprotno. Da ruši naše nacionalne interese, da ruši našu borbu za očuvanje Kosova i Metohije, da ruši naš ekonomski napredak, da ruši život, dakle.